Mateću, nekako smo očekivali, razgovaramo za vreme utakmice Jedinstva i Lužnica. Nekako smo očekivali juče, s obzirom na start, da će biti lakše, a s obzirom da je Rtanj te dve prve utakmice izgubio. Ne mogu da pitam šta je bio problem, pretpostavljam da su strelci eventualno zatajili. Utakmicu nisam gledao. Pa, mogu samo da kažem da je bila vrlo teška utakmica. Je li tako? Nije toliko bilo ni do nas, jednostavno taj dan možda nije bio naš, da kažem. Mlada ekipa, vrlo mlada ekipa sa ozbiljnim trenerom koji forsira neku igru sa jakim trčanjem. Defanziva im je bila na visokom nivou. Lepo su pomerali mi, jednostavno nismo imali rešenja. Mogu da kažem slobodno od svih 90 minuta. Promašili smo penal u prvom poluvremenu. Ja isto sam imao jednu lepu priliku, maltene prazan gol je bio, ali nismo uspeli i to nas je možda i poremetilo. Posle je teško da se malo vratiš posle promašenog penala i izgledne prilike, ali smo nekako nastavili, bilo je i teško vreme, vrlo toplo. Malo toplo. Jurili smo i oni su se branili i nekako smo i dali taj gol, ne znam, možda 5-6 minuta pre kraja utakmice. Svima nama je lakno, mi smo hteli da tu utakmicu rešimo možda u prvih 15 minuta, ali nije se dalo. Znači, takve utakmice su vrlo teške za igranje. Kad dolazi ekipa koja je sa dna tabele, koji su sada ove godine upali u viši rang, ali eto, na kraju se sve završilo kako treba. Dobro je uvek u fudbalu ono, kad se ne odigra, Bog zna kako dobro osvoje bodove. Pa neka to bude to. To je kao odlika velikih timova, ako se loše igra, pobedi, to je to. Dobro, idemo dalje. Tako je, hvala lepo. Sve najbolje. Prijetno.